Nalazimo se u ulici Koče Popovića, čiju celu jednu stranu čini zgrada podignuta 1926. godine iz sredstava zadužbine Luke Ćelovića Trebinjca. Luka Ćelović rođen je 1854. godine u selu Pridvorici kraj Trebinja. U Beograd je došao kao 18-godišnjak bez igde ičega, samo sa preporukom za svog zemljaka arhimandrita Nićifora Dučića, koji ga zaposljava u jednoj galanterijskoj radnji. Kada se 1875. godine zapucalo u njegovom rodnom kraju i on uzima pušku i priključuje se kao dobrovoljac. Nakon završenih ratova otvara svoju trgovinu u Beogradu, upravo u ovom kraju ovde u Savamali. 1882. godine on je već bio dovoljno ugledan trgovac da bi bio izabran za člana upravnog odbora Beogradske zadruge za međusobno pomaganje i štednju. Kako je rastao ugled i bogatstvo Beogradske zadruge, rastao je ugled i bogatstvo Luke Ćelovića. Luka Ćelović kupovao je akcije Beogradske zadruge i uskoro postao njen najveći akcionar, docnije i njen predsednik. Već 1911. počeo je da daje novac Univerzitetu u Beogradu da se osavindano nagrađuju najbolji radovi iz raznih nauka. Pored toga, na sopstvenom imanju podigao je i park, takozvani Svetonikoljski park, to je današnji park od izlaznih perona autobuske stanice. On se takođe puno zalagao i za uređenje celog ovog kraja, gde je podigao takođe i zgradu nove Beogradske zadruge i hotela Bristol.